Posle poraza u Čačku, ispadanja iz ABA 2 lige, Novi Pazar želi da takmičenje u košarkaškoj ligi Srbije završi pobedom nad Dunavom na domaćem terenu. Uoči poslednjeg 26. kola ligaškog takmičenja, treći plasirani Pazarci su na skoru 17-8, dok je Dunav u grupi najugroženijih timova poredanih između 10. i predposlednjeg 13. mesta sa 9 trijumfa i 16 poraza. Trener Novog Pazara Oliver Popović kaže da se ispostavilo da je meč protiv vodećeg borca u Čačku odlučivao opstanku ABA 2 ligi i da partija njegovih izabranika nije bila na potrebnom nivou. Meni je žao lično, ja to smatram kao neki svoj lični neuspeh zato što smo završili po meni potpuno nezasluženo na tom posljednom mestu ABA 2 ligi. Mislim da smo ove godine i u toj ligi pokazali poprilično neki kvalitet sličan ostalim ekipama. Ispostavilo se na kraju da tih jedna, dve izgubljene utakmice kući posle nove godine, posle dešavanja sa promenom sastava ekipe, da smo izgubili jednu, dve utakmice kući, pokazalo se kao veoma bitno, verovatno ta utakmica protiv borca ne bi bila presudna. Nažalost, tako je kako je, nije smak sveta, mislim da je prenaporno, da se kažem, s ovim rosterom, sa ovolikim brojem igrača da ti ove dve lige. Popović priželjkuje trijumf nad Dunavom, koji se grčevito bori za opstanak i igra mu jedino pobjeda. S druge strane, slavlje u nedelju Pazarcima bi obezbedilo visoko treće mesto na tabeli pred nastup u Superligi. Idemo na pobjedu, to je sigurno, imamo zdravstvenih problema. Dva igrača su nam se povredila na utakmici protiv Čačka, David Miladinović i Korać, opet skočni zglobovi. Oni su pod velikim znakom pitanja da li će igrati nedelju, verovatno neće igrati. Kao što je poznato, juče je Mellory otputovao za Ameriku. Jednostavno uplašio se od ove cele situacije, virus. On je momak koji je odradio svoj posao maksimalno dobro i meni je žao što nije dogovor je bio dosta nedelju da odigra tu utakmicu. Međutim, juče se dogovorio sa ljudima iz kluba, javio se i meni da mora da ide, da je to bolje za njega i za porodicu. On je već i u poslu utakmicu u Čačku bio totalno odsutan i nije odigrao nivou na kome inače igra. Meč Novi Pazar-Dunav zakazan je za nedelju od 19 časova u dvorani Pendika, biće odigran pred praznim tribinama.